Borlovo. Ні! Брак! Брак! Брак, ти се назад! Брак! Ні, Дарі, помозимо, помозимо! Evo i sad se nalazimo u Subotici, gotov je film, gledamo ga u bioskopu, vidnjač smo ga već gledali u bioskopu. I tad smo snimali recenziju filma, tako da to će izaći posle filma. Montaža i ljubavna priča i... Kako je kreativan, ja ne mogu da verujem. Molim vas, kad budete gledali film, zamračite sobu, sljučite zvuk na telefonu, spremite kokice, ako imate TV, gledajte na TV-u. Film traje sat i po vremena, tako da izdvojite vreme, uživajte. I ja čak ne imam vaše komentare, ako sam uzbuđen. Ovdje, inače, u bioskopu sam kupuješ grickalice, tako smo kupili grickalice za sve. Za sada je dobro, čelim muziku. Ovo je dobro bilo za sada, da vam? Ja mislim da je dobar zvuk. Nice. Ajde, provorimo i sliku, za svaki slučaj. Ajde. Ovo je ekstra izgleda, super je. Ijeco, zašto gledaš dva put film? Ja ću ga opet gledati ako bude bilo negdje. Šta ste vi tako raštrkali, vi ste svi jedna ekipa? Kada je malo van fokuses, ja tripujem. Malo je van fokusa. Namestili smo fokus na projektor i film je bio spreman. A od sutra ga možete gledati i vi. Film se zove Dve polovine i jedva čekam da vidim vaše utiske. A današnja priča je o ovoj temi. Što se ti ne igramo? Zašto si ti bolje svemu od mene? Moglo bi se reći da Goci i ja imamo zabavan život. Nešto što oboje volimo da radimo jeste da gledamo filmove i serije, ali nedostaje mi stolni tenis. Bukvalno smo kupili nove rekete samo da bi igrali ovdje. To je nešto čime smo bili opsednuti više od godinu dana i onda smo samo odustali. Koju novu igru bi mogli da nađemo? Zato što gledanje serije i filmova jeste zabavno, ali neko je prelako i nije dovoljno aktivno. Ja sećam se šta su se ja i ti zadnji igrali. Stolni tenis. Stolni tenis. A smo to smo uništili jedno za drugo, zašto smo bili previše ono kao... Da, kompetitiv. Previše smo se takmičili. Ajde nađemo neki novi stolni tenis. Ja znam kao misle kao da snimam klip, ali mene ovo actually baš me stvarno me zanima ova tema. Počet ćemo s igrom s kojom sam se ja najviše igrao kad sam bio mali, a to je košarka. Wow. Nisam dovoljno igrao. Znaš, ono deca, tako kad si igraju, ono kao, a, za tebe, znaš. Ono kao ubacuje, to mi tako nerviralo. Ako ubacim, Nikita neće prevariti u našem braku. Dobre. Dobro, ja li je sponirao. Šta sad ako ubacim? Kupujem još jedan kira. Uvijek sam ovdje ispucavam lopte, inače. Ne, ja ziću na kameru. Ajde prvom da ispucam sve snage lopte koliko mogu. Ajde, ako ubaciš trojku... Da ću jako nervozno. Ajde. Ne. Mislim, ja ću blipoći šta si rekla. Da, okej. To je iznenađenje, ali. Okej, okej. A ne, ovako blipuješ reće da imam dete, brate, ono tako nešto. Pa dobro, neće imat dete, ali sad to ne gleda. Ako ubacim koš, dađeš mi da budem otac. Kao tako odlučujem da će imat dete ili ne. Kako ljudi imaju sliku o nama, brate. Ne. Ako ubacim sada, nastavljeno snije moj klip. Evo da koristiš istu furu koji ja. Možeš za kraj, do 3 igramo basket. Ajde, mogu ja za loptu. Nemoj tako, sad bez obraza. Zašto ti previše dobro ide? Uvac sad iza leđa, ništa se ne važi, ja spobjedio. Ajde. Ovo nije bilo namješteno, vrat. Pošto u ovom videu ćemo da najavimo film, ali tako? Mogu jedno što kažem? Naravno, možeš. I jedan moj predlog zašto da pogledate ovaj film odmah čim izađe. Zato što realno to je 90 minuta, ali tako, traje film. To je kao 9 naših klipova, 10 minuta. Dobijete realno 30 klipova odjedno. I to kakvih 30 klipova? Pa ovo je najveća stvar koju smo ikad izbacili na internetu. Košarka je bila okej, ali ne vidim nas kako igramo svaki dan. Nismo imali ideju za sljedeću igru, pa smo odlučili da stolnom tenisu damo još jednu šansu. A zamisli da nam se svidi sad ponovo. Ja želim da nam ovo bude opet omiljena igra. Zagrijevanje, ajde. Prvi poen je moj. Eto, zašto ne igram? Aha. Ne, sviđa mi se, neću da igram. Upada mi stalno kosa u oči. Šta je bilo? Upada mi kosa u oči, ništa ne vidim.
Evo ti kačke. Šta si rekao kameru? Sada ćete gađati. Ništa nisam rekao. Sada ćete gađati reketom. Nemoj mojte, ponavno da me tučeš gocem, nemoj mojte. Šta si rekao kameru? Obećao si da mi nije što uđa četvrtka. Šta si rekao kameru? A duo vetar nije fair. Duo vetar, razbijam te. Mi smo toliko volili stolni tenis da kad smo otišli u Pariz za naše putovanje, mi smo kupili rekete samo da bi tamo igrali. A sad je palo to sve u zaborav. Zašto sam ja bolji od tebe? Mislim da ste u Parizu sam te i prvi put pobedio. Ovo mi je, za sad ovo mi je najbolji trenutak u Parizu. Brate, igramo iz 10 meseci, došli da će mi ovo biti najbolji trenutak. Ako ja pobedim, idem u korejski restoran odmah posle ovoga. Ako ja pobedim, moramo da si igramo do kraja dana. Šta ako ne pobedim, znači ja ne mogu, brate. Ćemo do 15? Smiri se, guc. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Neću se igrati. Ja idem u korejski restoran. Ovo je moja loptica, idem kući. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for. Servis za pobedu. Ovo se briše. Igramo se cijel dan? Ne igram se, idemo se u korejski restoran. Pa pobedio sam. Ovako život funkcioniše. Ne dobiješ uvijek ono što želiš. Što si ljuta, tako lijep dan? Vetar je bio s tvoje strane duvano. Usmijemo? Ovo ću, aje. Aha! Pa dobro, to je jedan poen. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. 9-3. Jel vidiš da je bilo do strane? Ja njenu setovima. Nisam ljut. Smiri se, Goca. Goca sam! Ne možeš tako dobro odigrat zadnji poen. Ne možeš tako dobro odigrat zadnji poen. A ja idem da jedem, brate, da se najdem ko stoka. Idem. Ovo je novo, da izvlače stvari iz ormara. Mrak, ko je ovo radio? Ko je ovo radio? Imam sede. Osjedio sam sve zbog kerova. Šta možemo da radimo zajedno da nije takmičenje? Goci, meni palo na pamet, hajde da crtamo zajedno. Što opet kao volimo da crtamo? Ja volim sigurno, Goca kao, pa ja sam pre crtala. I seli mi tako, pored Save, ja sam crtao. Ovo nas gledaš, sad je već gotovo. Kad sam crtao, tad se još pravilo. I mogu vam reći, meni se baš svidjela. Pa sam ja posle crtao Gocu kao portret. Evo je bilo u Balkanskim misterijama, sad ćete si toga. Ovo je Luka, ovo je bila kokoška koja je bila kod nas u stanu. Ovo je nigrice koju sam prešao, stoni tenis. Još jedan stoni tenis. Ovo ne mogu da mu objasnim za kratko vrijeme. Ovo je jeca. Puno radova, a? Goca crtala to jednom sa mnom. Znači ovo je pored Save. Ostatak je prazna sveska. Zašto nam nije uspelo druženje i crtanje? Zašto ja nisam artist. Pa ne možeš biti umetnik da bi crtao. To je igranje samo. Pa ne znam. Može jednostavno, nemoj se igram s Goce, moram naći nekog drugog. Nemoj da lažeš. Šta ti daje, može biti moja žena, samo ću se ja igrat sa drugim ljudima. S kojim ljudima? Ma šta, mogu ja sam da se igram, brat. Ne treba meni niko, brat. Ju, vidite vi ovu G klasu? O, kakav auto, Agaču. O, brate, šta? Evo. Evo te, ovo samo u Beogradu ima. Zato u filmovima kad kažu, prati onaj auto. To nikad nisam uradio. Mogao bi nešto, ovaj lik mi je baš simpatičan. Rade mi kamera buka. Kad stavim na semaforu, namisit ću kameru, smirite se. Mislim znam da je ovako teško pratiti lika, brat. Pobeže mi lik. C4, ne, C5, šta je ovo? Ne vidim. C3, imam i bolji auto.
ovo meni svira. Imam malo ispovest, ovo nije prvi put da ovo radim. Ovo sam inače radio u GTA, to mi je bilo omiljeno, tako pratim nekoga. I onda onako stane negde sa autom i krene samo da šeta. Nikada je došao kući. Mislim da će sad lik znat da ga pratim. Možda malo sačekam. Malo da se odbavim od njega. Čoče, mislim da pokuša da im pobegne. I ovde su baš krivudavi putevi. Ovde nema gde da im pobegne, ovde je samo... Samo pravo, brate. Staje lik, brate. Stao je. Uraz, snimljen si, šta radiš? Snimljen si, šta hoćeš, bre? Češ sad da ti izlomim ovde, bre? Češ sad da ti izlomim ovde, bre? Gde si, sićo? Zapamtite, svi se najave, samo John Bane. Igrajte se ljudi, ali ne igrajte se sa životom. Da, ljudi, bilo je iscenirano, ali htio sam kada napravim neku pointu da igra nekad možda ode i predaleko. I baš sledeće jutro se desilo ovo, a ovoga puta nije bilo iscenirano. Bože, ovo... Jezus! Brak, brak! Vratim se nazad! Brak! Brak! Što će moker, deč? Pa ne, on je lud, on će samo te malo sivi. Brak ima water bunda. Ajde, dođi, dođi! Stao sam na iglu, brate, dobiti se! Stao si na iglu? Brak, dođi, dođi! Ajde! Dođi, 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 dođi! Bravo, brak, bravo, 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 bravo! Ne, plivamo u mesto, plivamo u mesto! Ne, Dario, pomozi mu, pomozi mu! Tri lepo, odvratne voda! Dođe moja, pa kako si, mrak? Jesi jedveć pasio, sunce? Jesi dobro? A dobro sam nego tamo sve smeće, jako je odvratno. Da bi se on udavio da ga nisi izvukao? Pa kako je delovalo, udavio bi se. Zašto stoje u mestu, izgleda da pliva udalje. Sve se bio u vodi. Amin. Pašno. Ali ona onako, znaš, one, onako što se je zabadio, one stiropor, one table i to. Aha, da. Mislim, ova Sava je toliko čista, brate. Ono, tu kad sam šetao, sve neke daske i neke plastike i metali, užas, brate. Užas. Ćao, mrak. Ti si preživao?